Znate šta? Pusti ti treba da odabereš 3 kategorije i da se samo njih držiš da bi bio uspešan na YouTube-u. Snimate samo to i to je to. Ne bunite vašu publiku, ne razočaravate nikoga zato što se subscribe-ovao na vaš kanal zbog jedne teme, a onda vi snimite drugu temu i onda se on zbuni i kaže ali ja sam ovdje došao zbog jabuka, zašto ona sada nudi kruške? Pa pusti uspeh onda. Ako je to formula za uspeh, ok. Nema veze. Uspeh je neka relativna stvar. U nečim očima sam uspešna, u nečim nisam. Da li je to bitno za moj opstanak? Apsolutno nije. Šta je bitno da bi ja osjećala spokoj? Kako se ja osjećam povodom toga? Da li mi je bitno da budem uspešna? Možda mi uopšte nije briga za to. Možda sam ja sebi uspešna ako sam srećna. Vratimo se na stvar. Da sam ja htjela da snimam po tuđim pravilima, onako kako generalno ceo svet kaže da je najbolje, ja bi onda najverovatnije otišla da pratim te standarde tamo u nekoj velikoj firmi i za nekog drugog bih snimala kontent koji bi pomogao njemu da postigne cilj koji on želi. I evo danas mi se baš ne snima o putovanjima. Baš mi se sedi ovde, by the way, u 5 do 4 ujutru i ne snima mi se o putovanjima. Ali mi se snima. I priča mi se sa vama. I to je jedini razlog zašto ja sada snimam. Ja sam ovde na svom YouTube kanalu i meni se danas apsolutno uopšte ne snima o putovanjima. Putovati ne znači nužno sesti u prevozno sredstvo i otići na neku lokaciju. Ja evo sad putujem. Putujem samim tim što sa vama u 5 do 4 ujutru razgovaram na ovu temu i mi zajedno dolazimo do nekih zaključaka. Mi učimo nešto novo. I posle ove naše konverzacije, da ne kažem monologa, mi ćemo izaći drugačiji, jer smo došli do nekih zaključaka do kojih malo pre nismo došli i oni su sada novi za nas. Samim tim mi smo malo izmenjeni. Mi smo malčice drugačija verzija nas. Kad kažem mi, mislim ja i mislim ti za sebe. I to je ono kako ja želim da bude. Tako da hvala vam što vi danas ne putujete sa mnom. Iako na ovom YouTube kanalu za sad postoje samo 2 kategorije, 2 playliste. Jedna od njih jesu putovanja, druga jeste život u inostranstvu. A šta je sve ono što se dešava između njih? To je život. Ovu 3. kategoriju po pravilima ja još uvijek nisam odabrala po tamo nekim standardima, formulama za uspeh. Ja sad treba maksimum da dodam još 1 kategoriju i da se samo njih držim. Ali život je mnogo više od toga. Postoji još toliko zanimljivih tema o kojima možemo razgovarati u jutarnjim sitnim satima i postoji još toliko toga što možemo podeliti jedni sa drugima. Koliko bi idealno bilo da se zapravo na ovu temu pokrene konverzacija u komentarima. Onda ću se osjećati manje ludom što sedim ovde i pričam sa vama, sa samom sobom. Ludost ponekad može da bude vrlina. Radije bih bila luda nego da snimam onako kako je neko drugi rekao da moram da snimam da bih bila uspešna. Radije bih bila neuspešna nego da snimam onako kako mi drugi kažu da moram. Večera sam naučila da slepo pridržavanje određenih pravila koja su možda urodila plodom nekome tamo, ne znači nužno da će biti plodotvorna i za vas. I također sam naučila da će ponekad u životu naići momenti kada treba da rizikujete. I niko vam neće garantovati da li će se taj rizik isplatiti. Ja volim svoje odnose da gradim transparentnošću. I oduvek sam više volela bolnu istinu nego lepe i šarene laži.
Radije bih da se nikome ne svidim ovakva kakva jesam, nego da se svima sviđam zbog onoga što nisam. Hvala vam što ste mi dozvolili da budem iskrena sa vama večeras. Do sledećeg zajedničkog neputovanja ostanite hrabri, ne čekajte ni na koga i živite život onako kako vi smatrate da treba. Laku noć.